Zdravo svima. Zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo, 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 zdravo. It is me, Tingle T. And get ready to tingle to the T. To tingle to the T. To tingle to the T. Zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo svima. Danas sam htjela baš da snimam, jer nisam snimala jako dugo. Nisam snimala više nedelju dana, jedno kao sad kad non stop snimam, meni je to tako čudno, tako čudno. Htjela sam da snimam dok mi ne pospadaju ovi cvetići i ove zezancije što sam stavila na nokte. Uradila sam ove nokte, trebalo mi je 4 sata da uradim ove nokte. Samo gel da uradim, znači da stavim iz početka sve, da ih pripremim, da zanoktice da sredim, pa da zalepim veštage, pa gel, pa turbijanje, pa sve živo. Zašto? Zato što ona lampa koju imam jednostavno nije htjela da osuši gel. I onda to sve spavim, morala sam sve da isturbijam onaj deo što nije osušen i da opet stavim gel, tako da strašno je bilo, strašno je bilo, ali je vredelo je jer su predivni. Predivni i stavila sam ove cvetiće i tako to na njih i sad su dugačke, mada primijetila sam komentare, na engleskom, pogotovo isključivo na engleskom, što neki kao, jesu to meni čini, jesu njoj nokti sad kratki. Znači mjesecima nakon što sam isekla one moje ogromne prirodne nokte, sada tek ljudi kao nešto su joj nokti kratki, znači kako sad, tek sad primetite. Neko, kosa mi je ljubičasta na nekim mjestima od ljubičastog šampona. Malo sam je frčkala pošto sam sinoć bila na jednom punoletstvu, i htjela sam danas da snimam, i htjela sam da se šminkam ovako dok snimam. Prvo ću da stavim ovo. Ovo je šta je bre ovo? Ovo je neki Chanel kao Hydra Beauty, kao neki balsam za usne. Tako mi je iznevjerovalo, morala sam da popravljam logo jer došlo je iskrebano od osko i osoba koja je prodavala ovo, znači nije bilo korišćeno, znači totalno netaknuto, usta se mnogo zuva. A osoba koja je ovo prodavala je stavila jedan, miriše mnogo lepo na neki cvet, ali nas uvodila nešto, ne znam nija. Osoba koja je ovo prodavala je stavila jedan ogromni stiker preko kutije, kao ogromno parče trake da ne bi se kutija otvorila, i onda sam morala tako da je skidam da bi sačuvala kutiju, jer je kutija bila potpuno propašćena. Mada, hajde da počnemo da prvo pokrijemo ovu ogromnu obrcu. Meni čim, ovaj se od juče, znači čim treba negdje da ide na neku svečanu priliku, meni se pojavi pupuljica. Znači, ozbiljno vi sad mi nos suvijelo moguće. Nema veze, okej. Treba poslije da se nađem sa drugaricom, moram da isto nos ne vredi. Nego, treba poslije da se nađem sa Draganom, tako da sad malo ću da se sredim. Naravno, moj Maybelline, ovaj korektor, i normalno uvijek mi ode svugde po ruci, kad god pokušam da ga otvorim. Dakle, pošto sam sinoć bila na nekom punoletstvu, razmišljala sam da uradim opet neki story time. I onda sam razmišljala o čemu da pričam. I onda sam se sjetila kao, e pa, mogu da pričam o mom punoletstvu. Kako je moje punoletstvo bilo? Jer je bio show. Znači, apsolutan show. Tako da, danas o tome pričamo. Dakle, ako ne znate, baka bih voljela biti da pogodite koliko ja sada imam godina. Mislim da sam pomenula već koliko ja imam godina, ali ja nešto ne volim da dajem, baš je jarko,
normalno nešto da kažu, dakle nemojte molim vas zapitati gdje živim, na to ne odgovaram. A, pitaju me ljudi koji sam znak u horoskopu, ni na to ne volim baš nešto da odgovaram, ali eto odgovorit ću. Dakle, moj rođendan je u julu. Ja sam rak. Rak, to se zna. Ja ne vjerujem u horoskope, ok? Ne vjerujem u to kao, a zna u horoskopu ćete reći kakva je neka osoba. Znači, meni su najgori oni ljudi kao, što bi taj kao, šta si u horoskopu? A ti kažu, a ja sam bik. Vidi se, kako se vidi. Kako, znači takav sam, kakav sam, znači kako se vidi. Znači, to mi stvarno, to stvarno ne kontam uopšte nikako. I ovaj. To ne kontam. Nego, dakle, došlo je vreme, meni zapunilo je stoje, tako. I prvo što se dešava je da meni treba haljina. Treba mi haljina. Što mi više? Treba mi haljina. E, ali ja imam taj problem da ja ne mogu da nađem apsolutno ništa svečano za sebe, zato što su sve haljine napravljene za žene od visoke 2 metra sa velikim grudima, nijedna haljina, znači svaku stvar koju imam svečanu sam morala nekako ili da skraćujem ili da suzim ili nešto. Znači ništa nije napravljeno za moju anatomiju, bukvalno za moj tip tela. Ja sam niska, znači metar i boj šumska jagoda, veoma sam niska, imam manje grudi, imam malač, nemam ramena nikakva, imam veoma uzak struk, ali zato imam široke kukove i veliku zadnjicu i onda treba da nađem nešto što je bukvalno peščanik onako za mene. Treba mi peščanik, nešto što se teško nalazi. Teško se nalazi. Sve je preširoko, predugačko. Ne mogu ništa sa nekim tankim pretelama, jer automatski je previše široko, jer ja nemam ramena nikakva. Znači, nikakva ramena nemam. I onda ne znam šta mi je činiti i nisam mogla nikako. Išla sam, ljudi moji. Išla sam u 3 različita grada da tražim haljinu za maturu. 3 različita grada i onda sam konačno otišla u jedan grad. Vidim ja, znači, idem u ovaj grad. Išle smo svugde, ja i mama smo išle, je trebala i meni haljina, njoj haljina. Ja i mama smo išle. I idemo po cijelom gradu, i u jedan butik, u drugi, treći, četvrti, peti, šesti. Nigde haljina, nigde nikakvih haljina. Da vidim ovaj haljina. Da vidim, baš zanima me. Prsnu, zanima me kako izgleda ispod putera. Dakle, nigde nikakve haljine nema u celom gradu. Sećam se, čak sad sam se setila. Ušle smo u jedan lokal. Previše, da dajem se cojim. Ovo je previše. To previše. Ok, stavit ću previše highlightera. Tako mi treba. Dobro, dakle. Ušli smo jedan butik sa
haljinama. I tamo je bila... Tamo je bila ta što je radnica tu radila. Jedna žena. Žena ima tanke usne. Ovako. Tanke. Ona ih je dovde nacrtala. Ne šalim se, dovde ovako. Tako je nacrtala usne. Možda da verujete. Ja gledam onu ženu. Mama nije ni primijetila. Znači ja sam mamjačik. Mama, kako nisi primijetila? Znači kako je moguće da nisi primijetila? Mama kaže, nisam gledala u nju uopšte. Nisam uopšte gledala u nju. Kako mama nisi primijetila? Koliko usta ova žena ima? Kako je prestala? Znači to je bilo... Znači ja sam samo puljila u onu ženu i meni je bilo tako smešno. Ali nisam mogla vjerujem. Vidite da sam te ljudi što sam. Šta sam radila? Sad ćemo mi to sve puterom da prekrijemo. Ovo je lavi puter bele čokolade. I prolazimo mi pored jednog butika. I šta se dešava? Butik zatvoren. Da. Butik zatvoren. A ja puljim unutra i na visokoj polici vidim jednu predivnu svjetlo plavu haljinu. I kad sam vidjela, samo sam rekla, oh! I kao, mama, ona haljina je predivna, znači predivna je predivna. I nije toliko dugačka, ne uđemo, mora da je skraćujemo, ja gledam kao, hoću onu haljinu. Ali lokal je zatvoren i piše kao pauza za ručak, vraćam se za pola sata. E sad, koliko je to pola sata? Znači, mi ne znamo kad je ova žena otišla iz lokala. Mi ne znamo koliko je to pola sata, tih pola sata, gde je ona sad. I mi kao, ajde da idemo još malo da se vucaramo ovuda, da tražimo nešto. Pa ćemo da se vratimo, pa ćemo vidjeti ovaj, da će se ta žena vratiti. Mi smo otišli svugde, onako išli. I onda hvalim te Bože, kada smo se vratili, žena se vratila. Žena se vratila i mi kao tražimo punoletstvo. Haljina, jada, jada, i mi tako. Ovaj, rekla smo sad jada, jada, to je na engleskom, znači bla, bla, kako ona kaže bla, jada, jada, znači bla, bla, na engleskom. Pokušavam da prekrijem ovaj highlighter. Se vidi kroz puder, to je divno. Znači, predivno izgleda, ali je malo previše. Malo je previše, malo je previše. Malo previše. Vidite, sad da mogu da ovaj... Šta mi je činiti, ne znam. Malo sam previše. Ovaj, okej. Suze, pošto mi je bila prevelika oko struka i oko
smo konačno naše haljinu i onda sad... samo još fali tati košulja. Ja gledam, rekao, okej, Stefan, moj brat, ima već jednu košulju u koju ne nosi onako nigde svečanu i plave je boje. Vidite to? Mi našle svetloplave haljine. Moj Stefan ima svetloplavu košulju, što znači sad treba samo da nađemo i svetloplavu košulju i tati. Jel' tako? I otišli mi i tražimo njemu košulju. Ja kažem, rekao, tata, hoću, znači, ovo je moje prvenstvo, daj neku košulju, nemoj neku običnu, daj neku malo neobičnu košulju, znate, moj tata je iz nekog razloga toliko ispirljiv, znači, nema uopšte smisla. Evo, mama mu je pre koju nedelju, znači, prošlog mjeseca, otišla da mu nađe jaknu zimsku novu. Donela mu je, pošto ovo neće ti deca onda kupuje, donela mu je iz butika dve jakne. On jednu nije hteo ni da proba. Ne mogu ja taj materijal, ne mogu ja taj lastiž oko struka, nisu mi dovoljno čepovi duboki. Kaka ti je ovo boja, zašto unutra ima ovu crvenu boju, šta je s tom, otko ja nosim crveno? Pa šta je ovako ovo ovde, pa šta je, znači, to je strašno. Znači, koliko čovjek izbiljiv, znači, ne mogu da poverim. Isto tako, idemo mi kroz te košulje i naravno svaku košulju koju sam ja njemu ponudila nije mu se svidjela i da je on na kraju uzeo košulju svetloplavu sa belim, sa onim najobičnijim kockicama, znate tu šaru sa tim kockicama, beloplave kockice, znači najobično, ja mami kažem, nego dan danas mu neću oprostiti što je uzeo tu košulju, znači od svih košulja našao je tu. Nije teo ni zasušao, moja pruna je sada me zasušao da uzme drugu košulju, nego je našao baš tu. Ali eto, šta da se radi? Šta da se radi? I eto, onda su svi bili svetloplavi za prolazno. I još jedna stvar koju nikad neću zaboraviti je moja torta za prolazno. Otišli smo kod jedne žene koja pravi torte, tako za svečane prilike. Torta je koštala puno, ja mislim da je bila jedno 6.000 denara, znači ne znam se. Kada plaćate tortu 6.000 denara, ta torta je bilo da je dobra. Ljudi moji, sam njoj dala sliku, znači jedno je kad ja opišem, jedno je kad ti samo opišeš kako hoćeš tortu i onda kao, ok, ako ispadne tako ispadne, ako ne ispadne, ne ispadne, jel tako? Znači jedno je to kad date samo opis onako što želite, a drugo je kad bukvalno odnesete sliku torte i kao ja hoću da bude ovakva i to je to. Znači, ja sam našla jednu minimalističnu tortu na tri sprata koja je imala ljubičasto, pošto meni je ljubičasto bila tema, znači, osim plavi haljine, imala sam ljubičaste dekoracije. I mama je angažovala jednu svoju drugaricu da napravi ljubičaste cvetove od lišća kukuruza kao i kepane za svaki sto. Znači, to je jedna od stvari koje su bile veoma jedinstvene za moje punoletstvo, je te ikebana dekoracije, znači torta, ta svečana sala koja više ne postoji, znači zatvorena je. Moje punoletstvo je bilo najveće i najbolje punoletstvo cele, znači od tad. Jedino punoletstvo koje je bilo veće i bolje je punoletstvo mog brata, što sam veoma sam srećan zbog toga. Znači nijedno drugo punoletstvo nije moglo prići mom punoletstvu. Tome mogu da se hvalim jer znam da je to istina. E, dakle, tako je bilo moje punoletstvo. Moje punoletstvo je bilo jedno,
ako ne jedino prvenstvo na koje su se vi iz mog razreda došli na moje prvenstvo. Samo što niko nije htio da se slika sa mnom. Ja sam se svima se slikala, niko nije htio da se slika sa mnom. Sada znam da je bilo iz ljubomore. Jer ja sam bila, tako sam bila tužna. Znači, zašto niko neće se slika sa mnom? Ono, bila mi je jako čudno, jako tužna sam bila. I kao, hajde da se slikamo, kao posle, to posle nikad nije došlo. Znači, to posle nikad nije došlo. Što mi više nije briga, ne družim se ni sa kim, osim sa Draganom. Samo je jedino Dragana nije mogla doći na ovaj bolest, jer je bila jako bolesna tad. Ali eto, sad tako, tako je kako je. I ovaj, to mi je bilo jako glupo. E sad, počeli smo o torti. Znači, moja torta je bila najveći debakl na mom punoletstvu. I to znači, ja sam otišla kod ove žene, torta je bila. Znači, bele boje, beli fondan, tri sprata i ljubičaste srca, svugde ovako. Bez, znači, šlaga, bez ivičnjaka, bez bilo čega. Znači, samo ta srca i srca su išla od najtamnije ljubičaste do najsvetlije, ovako. I sve, znači, dva reda srca su bile ovako, dva reda, tako, dva reda, i sve, znači, od najtamnije do najsvetlije ljubičaste. Znači, to je to što sam pitala. Kada sam otišla ja i mama kod žene, kada smo ja i mama otišle kod žene, znači, kakvu tortu želite, ovako, ovako. Mi smo toj ženi rekle sve, ja sam njoj dala sliku. Znači, sliku sam joj dala. I rekla, hoću da mi torta bude ovakva. Ona je meni pokazala dve modle srca. Ne mogu da pišem dok stavim eyeliner, znam te. You. Ona je meni pokazala dve različite modle u obliku srca, jednu veću, drugu manju. Jednu plastičnu veću, jednu metalnu manju. I to, ona plastična je bila zelene boje i toga se sjećam. Znači, pokazala me tete, rekla koje ćeš veće ili manje. Ja sam rekla manje, neko obavezno manje, obavezno manja srca. Sam je rekla. Ona je rekla, ok, pravimo tortu, mi smo joj kupili sve sastojke. I pravi tortu tako. Ne znam da li stavim eyeliner ili samo treba vidjeti. Otišla kod žene, rekla, ovu tortu, ovakvu tortu, znači srca ljubičasta i tako. Dve modle srca koju ćeš, hoću manju, ok, važi, manja. Juh, moj, ko što uradi sad? Dan prolezo došao. Čekamo da žena doveze tortu. U jednom trenutku, prvo, ja nisam mogla mirna za svoje prolezo. Zato što non stop su mi dolazili gosti i pozvani i nepozvani. I znači bilo je toliko ljudi. Znači nije bilo ni fajronda. Ljudi su ostali na mom prolazu. Znači to 4 sata ujutru. Dolazili su posle oni tamburaši. Nepozvani ljudi. Znači to je bilo nevjerovatno. Ljudi su mi dolazili. Znači prišla si mi dok sam igrala i kao govorili mi kao ovo je najbolje prolesto na koje sam ikad bila, tako je veselo, zato što je moja familija, mi smo svi, znači, ludaci, znači to je bilo pevanja, igranja, znači moj ujak jedan je, bio sam ovog pevačice i bila jedna pesma gdje je imao nešto i on je pevao njoj to i to je bilo, znači, crkavanje, znači to je bilo nevjerovatno, je bilo
kako je zabavno po mjestu bilo. I dođe meni neko od onih od konobara i kaže: ej Dijana, došla ti je torta, kao sad je stigla torta, eno je tamo u zamrzivač. Ja, da je s onom frišteru velikoj, imaju one velike frištere. Ja kao, ja, moja torta. I ja sva uspućena, rekao, taj den da vidim tortu. Ljudi, ja kad sam vidjela tu tortu, ja sam od tolikog šoka se potkačila na prag od frižidera i umalo nisam pala onda u onaj mokri frižider. Znači, to je prostorija, frižider čokolada. Ja sam, kad sam vidjela tortu, torta nije bila nikakva kakva je slika bila. Znači, prvo jeste žena srca umjesto da bude ovolika, su bila ovolika. I to samo jedne boje na svakom spratu. Umjesto da budu dvije, tri boje, bile su jedne, znači, tamo ljubčasta, srednje ljubčasta, zvijela ljubčasta, znači, i okolo svakog sprata je bilo deo fondana. I bio je jedna kao špageta fondana. To nisam htjela. Nisam htjela da srca budu takva. Znači, tako sam. I počela sam da plačem i otišla tamo u jednu prostoriju gdje su ono kao te uđeš da staviš poklon i tortu. Toliko sam pića dobila. Toliko sam pića dobila. Znači, pun čak kesa od pića sam. Znači, pun špajs mi je bio vina i rakija i sve. Znači, toliko sam pića dobila. Znači, nije moguće koliko sam, znači, ljudi. Mogla sam kafanu da otvorim koliko pića sam imala. Ja sam počela da plačem i meni je došla tetka i kao, što plačeš? I ja kažem, rekao, torta. Rekao, torta, rekao, nije nikakva onakva kako smo, kako nam je rekla. Znači, kako smo se dogovorili, nije nikakva bila onakva. Ali posle kad je torta izašla, ja sam plakala od sreće. Koliko ljudi su se okupili oko mene i namazali su me šlagom, brat me je namazao šlagom, ne šlagom, poslije nije bio šlag, bio je samo fondan i kao, aj pa nemamo šlaga, šta ti namaži, mene sam uhvatio jedno ono srce, zalepio mi srce na obraz. Imam tu sliku, to je baš bilo lijepo. Dakle, sve je na kraju ispalo super, došla mi je tetka i rekla, šta je s tom, torta je predivna. I poslije su mi svi govorili, je baš ti bila lijepa torta, nikad nismo vidjeli onakvu tortu. Baš je predivna torta. Inače, ja sam uvijek htjela da budem, znači, da niko to pre nije video. Znači, htjela sam da sve bude jedinstveno. I nikad previđeno. Nikad previđeno, ali dobro. Ispalo je sve ok. I provod je bio odličan. Na kraju je sve ispalo super. Onda, sljedećeg dana, ja sam sve to mami ispričala, no mama je svidla tortu, znači torta nije izgledala, znači ženi sam sliku odnela i torta nije ispala tako kako je trebala. Ja kao ono, mama, znači ne kontam, znači zašto nije poslušala kako je torta trebala da ispadne. I mama kao, ja stvarno ne znam, ono, nije mi jasno. I odlučila mi tak. Obično stalno nosim ove, treba se zapravo ove, tim kakve su ove. I mama kaže, znaš šta, ajmo mi da nazovemo tu ženu. I da je pitalo ono, zašto nije napravila to kako treba. Znači da joj kažemo, pošto ja mislim da je ona nam čak rekla kao, nazovite me da mi kaže da ja bi se vidjela torta, nešto ako ne znam ja. Mama je nju nazvala. I žena je počela nas dve da pravi ludom i rekla je da je imala samo jednu modlu srca i tonu veću. I kad mi rekao, ti mene praviš ludom, išli smo kod tebe, pokazala si mi dve modle, znači jednu metalnu manju i jednu plastičnu zelenu veću. I ja sam rekla, hoću onu manju, hoću manje srce, znači dok
Znači, želim da srca idu od najtamnije do najsvetlije, ne samo jednu boju. Znači, onako kako si ti, znači, dogovorile smo se sve. Znači, nisam to htjela. I ona je kao, dobro, rekao, neću, znači, neću nikakav povraćaj novca, znači, neću to ništa, samo hoću da ti kažem, znači, ja nisam takva osoba da se žalim kad nešto ne pođe. Po mome, ako je, što se tiče hrane, znači, ako sam u restoranu, i naručim jedno i dođe mi nešto drugo. Ako je to drugo, nešto što bi ja ipak jela. Rekao, nema veze. Nema veze, pošto će, znači, nisam takva da se žalim kad mi dođe pogrešno pođeno. Ali, znači, kad ti... Kad ti donesem sliku... Dobre su trpice. Kad ti donesem sliku i kažem, ovo hoću, i ti... Znači, prebacila sam ženi sliku na telefon i rekla. I da je žena gledala u sliku i opet poremetila tortu. Znači, šta se što znači, ja stvarno ne znam. Uglavnom, znam sad moje mišljenje o toj ženi, pogotovo što je pravi mene ludo. Imala sam samo jednu modlu srca. Ma nemoj. Dve si mi pokazala kad smo biti kod tebe kući. Dve. Znači, kako samo jedna, dve su bile. Znači, stvarno ljudi, ja ne mogu. Znači, ne znam što da vam kažem, stvarno. Jednom sam čak bila, rekao, koliko fondan košta, ajde da kupimo fondan, ja ću napraviti sebi tortu, znači bukvalno sam to htjela. Ja sam kreativna, ukrašavala sam i pre svakojake torte, da, ja ću napraviti tortu, znači nije mi. Ono šta me briga. To šta ćemo, tako je bilo kako je. Ne sjećam se ni kakva je torta bila zapunula sa mog brata. Znam da nije bila fondana, mislim, on je to ništa posebno. Inače, sinoćna torta sa ovog punula sva gdje sam bila. Bila je ponovno nešto dečka jednog rođaka nekog mog i ovaj. Zalepi se. To će ono. Njegova torta je bila, ljudi. Brown onako na tri sprata. I Jack Daniels, znači imala je etikete Jack Daniels od fontana. Mislim sam da je to. Pustili su pesmu Jack i Johnny kad je došla torta. Ja sam pojela jedno ogromno bače te torte sa vrha koja je bila sama čokolada. Znači sama čokolada. Jel moguće da ova trepavica neće se zalepi? O, sačuvaj me, Bože. Znate šta, pauzirat ću video jedno da zalepim trepavicu pa se vraćam. Ljudi, ja se izmuči živa s ovom trepavicom, sunce ti... Oh, majko. Dobro, usne. Ajde ovo.
Sjaj, moj ogroman sjaj koji sam dobila besplatno na Lady Makeup, ovo je Lovely H2O sjaj za usne. Vidite to, vidite koliko je to ogromno. Gledajte samo. Kako su mi suve usne. Nego to bi bilo to. Spadamo trpavac opet. Ne, okej. Dobro. Definitivno mi se sviđaju ove veće trpavice, one druge. Dobro, nema veze, to je to. To je to, šta je to? Imam nešto na kameri. Dobro. Okej, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam bio zanimljiv. I ako jeste, lajkujte, besplatno se pripadite na moj kanal. Neki komentar ostavite ispod i nadam se da se vidimo i u sljedećem videu. Ćao, ćao!